Beograđanima smeta to što naš grad nije dovoljno čist, ali i saobraćajne gužve. Neki su nam rekli da im ipak najviše smeta nekulturno ponašanje naših sugrađana. Šta biste promenili na prvom mestu u Beogradu? Što ti najviše smeta? Pa što se ne poštuje kultura. Prljavština. Svuda je smeće, đubre, ne vodimo računa. Ni mi građani, a ne ostali. Sirotinja, o kojoj se niko ne brine. I svi otimaju samo od najsiromašnijih slojeva stanovništva, a svi drugi lepo žive. Teško pitanje. Trenutno ništa, baš mi je sad sve fino. Ova magla sada. A vama? Šta mi smeta? Pa na neki način ova tišina pred Skupštinom mi smeta. Navikao sam da ima malo temperamentnije građane Beograd i Srbija. Smeta mi, na primjer, prljave ulice. Ne ovdje u centru, ali ovdje periferija. Onda druge stvari, jevašluk, nedisciplina, lominje klupe po parkovima. Užasno, mislim, nikad tako stanje nije bilo, zaista. Štrok, gužve u saobraćaju, prljavština, nekultura, svašta nešto. Ali ima toliko stvari koje volim, tako da kao, ne znam ja, ljude, a i Beograd volim ovako, ne bih mogao bez njega nikako. Beograd je na prvom mjestu u svakom slučaju.